Ajde. Aha, pokvario se autobus i stalo na sred pustinje. Ovaj, kraj ceste i izlaze svi putnici iz autobusa. Kad izlazi šofer isto i jedan muca. Šofer gleda šta je bilo. Neće autobus da upali, će mucavac. Znam ja, da se pokvario. Ovaj njega sam pogledao, ono. Opet on gleda tamo kod motora. Ne, znam ja, da se pokvario. Ovo je već krenuo pola sunce u grijanu, nervoza čovjek. Mo nije prošlo 10 minuta ovako. Na, na! Ovaj zove, ne javlja se, nije automehančar, zove lud, čovjek suje, jebe, grebe. Ona neće mucavac opet kod njega. Nam ja! Da se poklavno! Da se poklavno, mate, jer ti jebem kad ti šofer. Pa, autobus! Srbinom avion i izvadi moju jabuku. Kaže Srbin, šta je to? Kaže, po jabuku, šta će biti? Kaže, u nas Srbi volke jabuke. Sada ovaj njega vidio je budale bolte. Ma nije prošlo pol sata, ovaj vadi buraz. Bresku. Iz torbe. Njemu Srbin, šta je to? Kaže, šta će biti breska, brat? Ko breska? Kaže, u nas Srbi volke breska. Ovo ga već huje ufetla na tog Srbina. Da nije izbaci za avion. Nije prošlo 20 minuta vadi ovaj mujo Bosna. Ko Srbin, šta je to? Ribi iz lomate!